Danas Impe i Žone bukvalo se takmiče ko će da napravi, to jeste ko će da sredi bolji kip u Minecraftu. Ovdje imamo Enderman kip, a ovdje imamo Iron Golem kip. Impe, halo? Ko? Halo? Po šta ti bi konju? Pa šta je, budiš, probudi se, pado dole. Pa bura, aha, dobro je, živ si, ja prepade me, međete, pa gdje sad, aha, tu si, vidi, pa dobro je, ja ću malo da sjedim. Slušaj, ajde, ustani sad i povuci onaj lever da vidimo koji ćeš to dobiješ ti, znači koji ćeš kip da dobiješ. Šta je dobio? Pokušaj ponovno. E, dobro, znači idem sad ja, ljudi moji, op. I jao, buraz, Enderman. Halo, i gdje da zamijenimo majke. Stani, evo da razmislim. Ajde razmislim, dobro razmislim. Daj meni Endermana, daj meni Endermana. Što buraz? Sviđa mi se više, daj. A možda bi ja sad ipak Endermana. Daj mi Endermana, evo to. Ljudi, slušajte, vi lajkujte video, znači lajkujte obavezno ovaj video. Idemo na ovom klipu, pa šta ja znam, minimum 4244 lajka ako želite još ovo. Može, ako želite još, pišite nam dole u komentar predloge šta bi mogli. Obavezno, e, slušaj Impe, buraz, ajde ti na svoje ostrovo, ja ću ovdje na svoje. Znači, znaš što sam skonto, buraz, vidi mene, pa dođu vam gore iza glavi među. Aha, tu sam. Znači, skonto sam, buraz, da ljudi se ulijeli što se tiče komentara, tako da moramo nešto da smislimo. Znači, ajde daj savjet, smisli nešto. Please start the timer of 15 minutes. Aha, aj kad se on, misli kad ona progovori, aha, to je to, slušaj Impe. Halo, daj neki savjet brzinski, buraz. Vidi ovo! Savjet, taj, pa rekao sam da ljudi pišu koje da koristimo mobove za sljedeću gradnju. A, dobro, pošteno. Znači, iskreno, ljudi, nisam ga niču. Vidi ovi, Impe, ja imam ovdje ometanja, buraz. Ne zanima me. Ja, šta te ne zanima, konjino, jedna samo sekund, ljudi, to je to, ovdje se reda. Buraz, halo, pa ti nećeš, pa ja imam ovdje stvarno ozbiljna ometanja, ali nije sprnja. A ma rekao sam što ne. Šta si ba rekao? Ma ne zanima me. Šta si rekao? Kako te ba ne zanima? Ja budali ljudi moj, ne veze. Idem ja prvo sa ovim. Znači iskreno nadam se, imamo ovdje svega. Znači mislim da će ovo zapravo Impe da bude najbolja građevina. Mislim ono najbolje sređivanje građevina do sad. Iskreno. Šta definitivno? Pa ja, kod mene će biti bolje dosta nego kod tebe, to sigurno. A kod mene druže, što čak ti pričeš? Da, bit ćemo buraz. E sad ljudi moji, mogu, bukvalno, ne mogu. Halo, Impe, kako ovo funkcionše, brate? Ovi merde, zeznuo sam se, brate moj, zeznuo sam se, sam da probam sad. Neće. Ali, jel se mogu, može i ovo, može, ajde, ostavit ćemo ove. Znači, mislim, promijenit ćemo nove. Nemoj me dekoncentrat, molim te me. Šta te, ba, dekoncentrišaj, majmune, jedan stormalan ti. Buraz, znaš kakve ja merde ne pravim ovde? Iskreno, buraz, dosta ljepše merdevne nego ovi fabrički. Razumiješ ovi, Minecrafterski. Ja već idem da uređujem, ne znam kakvim ti merdevnama piš. Ozbiljno, vidiš ti buraz, ja ovdje na merdevne izgubi vremena da valja, ali ne veze. Ja to moram, ljudi moji, sret, ništa se ne skirajte, a lako ćemo za prostorije. Znači imam već neke ideje ovo ono, pošto smo imali i iskustva nekog sa ovim, ranije. Dobro, ali s tim da nam ne smiju biti građevne slične, logično, kao onda. Mislim, ne smiju, smiju, ali ono, razumijete, vjerovatno će i biti, ali nema veze. E sad, znači prva stvar, dobro, ovdje su ruke, razumijete. Znači ovo je sad otprilike, ajde ićemo, otprilike ćemo da idemo na sredu, da vidimo da li je to to, pošto realno od ove ruke ja mogu dvije prostorije da napravim, bomba, ovdje ćemo isto, koliko ćeš ti prostorija imati? Malo, kakav veći TV, ne znam još. Ti već uređuješ stvarno, jel? Pa ja. O, brate, svaka tebi čast, ovdje, šta bi mogli ovdje, ljudi moji, možda ovako namjerno da bude kao fazon malo manji prostor. Da, to je to, mo buraz, svaka tebi čast, ja iskreno prvo spratove želim sve da ovako napravim, pa ćemo da vidimo šta ću i kako ću ja ovo dalje da sređujem. Potrudit ću se, daću svoj maksimum, a na vama je da na kraju svega ovoga ocijenite, znači logično, Roki, nema laži, nema prevare, da vidimo, to je to, ovo je u liniji, znači čisto da ima malo ovdje, razumijete, znači da bolje izgleda. Dobro, ajde, ovo je okej. Vidi mene, pa sad može ovo, pa to je to, bomba, znači ovo je sumerdeno, ništa, sve u red, petak i u subotu, dobro, opet ja ovdje na merdevnama se zezam, brad, znači ono, sređujem merdevne 3 dana, ali ne veze, šta je, tu je ljudi, tako je, kako je, znači što se mora, šta, nije teško, logično, jel tako im, jel tako, pa tako je, tako, pa da, buraz, iskreno ljudi, jako je teško pričat, igrat u isto vrijeme, tako da Impe u maloj prednosti. Aha, ja. Dobro, iskreno nije loše,
opet sam zadovoljan, bukvalno ljudi o merdevne se ni ne vidi, znači kako gotivno ovo izgleda. Okej, ajmo gore, malo mi grlo zeza, ali ne vezi. Odlično, ovdje ćemo ovo završi, postavi ovaj buraz, možda ću završi danas, nadam se iskreno da hoću. Dobar, i evo ovdje taman moram da postavim još jedne, ma super, to je to. Konačno, ali konačno je to to. Međutim, sad ipak ovdje želim još jednu prostoriju da napravim. E, men treba nekog zelenila. Zelenila, brate, kakvog zelenila, da mi reci. Da mi reci, da mi kaži. Dobre. Zoveš one onaj... Reci. Pot onaj, onaj. Pot. Aha, našao sam. Flaver pot. Našao sam, nije flaver. Nego? I, kako se ja, kako zove taj? Decorate pot. A, decorate, bravo, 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 sam te odmah da tu, znači odmah će, jest, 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 to je tu. Ej, jel ti meni vjeriš, ja sam u jednom videu buraz ovo tražio, ljudi, niste, ja sam ovo tražio, pa jel, tri godine sam tražio. Jel se može ovo što staviti, Šone? Buraz, pa ne znam da li može, možeš ostaviti fazon, ja mislim, blago i tu fazon da baciš. Al, šta ja radim, iskreno, evo, postavljam lišće na to, znaš ono kao. A ja, ja kontam, znam za lišće. Ja, realno dosta bolje izgleda, ljudi. E sad, znate šta hoću sad? Znači, obratite pažnju, sad idemo na ovaj detalj i koristit ćemo možda upravo ovo. Znači, može ovo. Ili možda baš i ne može, brate moj. Znači, čekajte, čekajte. Stante, stante, stante. Ovdje je sad mali problem. Mali problem, a možda i nije problem, jer sve zavisi kako ću sad ovo da napravim. Dobro, ovako. Dobar, aha, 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 skonto, skonto. O, buraz. Hop, dobar. E, sad ćemo da uzmimo. Ja ništa ne vidim ovdje. Ma, buraz, i je zeznuto, a? I, ovo ne može, ljudi moji. A ja sam ovo totalno zamislio drugačije. Ali ne vezi, možemo možda ovo samo da postavim. Uuu, pazite ovo, ljudi. Čekaj, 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 čekaj. A, nije to to. Realno nije to to, ali ne vezi. Dobro. Čekaj, okay, znači onda ćemo ovako imamo... da sastavim, to jeste probat ću. Ovo vrijeme teče poluda, 9,5 minuta. Šta je bila, 9, ja nisam ni počeo kako treba. A, eto, ne znam šta je treba. O, brate moj, pa jel realno ovo. Čekajte ljudi, ja moram smisliti kako ću ovo napraviti. Buraz stvarno vam kaže, stani, ako bi ovo, znači, ako ovo... bi ovo ovako, vidite, ne, mora se bukvalno ovo napraviti u sredi ovo. Joj, na čemu ja gubim vrijeme, ne veze, idemo ja, odmah na ovo. Ja totalno na glupost trošim vrijeme. Al bože moj, šta je tu je, znači za gluposti, ali bit će to na kraju. Vidio ovo dobro. Šta radi? Šta radiš, brate? I može ovaj table, kao, bukvalno ću ići ljudi sve na ovu boju. Ili možda i čak da i ne idem, buracu, realno. Hajde da probamo sa ovim. Pa evo ovdje jedan stolić, može. Može jedan stolić, nek stoji tu. Onda ćemo da idemo aj, dalje. Može ovako. Kako, kako, vrti, kako? Vidite ovo, ljudi moji. Al stante, nije to to. Bukvalno ne znam šta tražim. Ja uvijek se ovako zbunim. Joj, može, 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 možda. Evo ga ovo. Kako ovo izgleda. Pa nije loše, iskreno ljudi. Nije loše i onda ćemo da idemo sa ovim. Znači malo neki TV da se ubaci. Realno, da se to upotpuni, razumijete me. Ajmo, op, uuu, kako je Lego TV. Još ovako upalimo, ma bomba, ma bomba. Još samo da vidim ovu. Kako bi izgledalo, braćo moje, realno nećemo istu boju. Pa možda je sad malo i prešareno, ali ne vezi. Ne vezi, šta fali? Šta fali, samo ću ovo da srušim, pa ćemo kasnije nešto naknadno da dodamo. Dobro, što se tiče ove prostorije, uradio sam je, međutim moram ovamo da napravim i ovo sad. Idemo odmah stairs, znači stairs, stairs i to mogli ovakav, može. Može, što može da ne? Ovo, ovo šta ti, šta ti, kud ti, kako ti, alo? Na slike neke redam. Na slike neke redaš, dobro. E sad ljudi moji, ovdje za ove prostorije šta mogu da napravim, možda ovako nešto, kao stalaža. Neka da ide, razumijete, ovo ono, sa ove strane ćemo bukvalno, pa šta ja znam, ćemo, možda, evo, možda ovdje gaming room da napravim, ili u sobi ispod da napravim gaming room. Uzet ćemo. Možda i to nije loša ovo. Opcija. Čekajte, ovako ćemo. Onda dalje, hop, dalje, hop, dalje. Op, dobro, odmah nek se spušta dole, što da ne, evo, znači ovo. Da imaju ovdje prolazi ljudi moji da se može, ovaj, da budu funkcionalne gornji, prostorije. Gornji ljudi moji, gdje se nalaze, šta radiš, brate? Viseći. A viseći, vidite, imam ovo, pazite sad ovo, pazite sad ovo i bukvalno aha. Ovako, ooo, bomba, bomba, pazite sad ovo što sam dobio, braćo moje. Ovo ćemo uzeti. Halo, nisam dobio ništa izgleda, molim,
Aaaa, grešku sam napravio, čekajte, ja mislim da sad na ovo će se ovo aktivirat, da. Al buraz, ne ide mi ovo ovdje, znači moram uzeti drugi door i to će da bude, evo ovaj obični, da vidimo sad. Evo ga, ovaj se može otvorit, super. Znači ajmo ovdje isto. Ovdje ovaj. Hop, vidi ovo, alo, buraz. Ovaj, a šta je? Ništa, skonto sve, sve u redu. Da vidimo, dobar, otvara se sve je funkcionalno. Ovdje šta bi mogli da ubacimo, ićemo sad s nečim random jer već moram da požurim, pretpostavljam. Kako ste imao sa vremenom ako nije tajna? Ne znam. Ne znaš, dobro, znači tajna je, odlično. Znači neki još onaj 6 minuta. U, buraz, jesi ti za, ako si za, da damo sebi barem jedno 3 minute još. Pa kad god doćiš, aj kad prođe vrijeme vidjet ćemo. Uuu, jel ja sve ružno ovdje, ajde vidjet ćemo, tačno ljudi, vidjet ćemo. Treba mi neki buraz moj, pa ne znam ni ja šta mi treba, realno ljudi. Kako li ovo, upa ovo ne može ovdje. Brate moj, kako se gubi vrijeme, znači, ovako na glupost. Iskreno ljudi, nisam zadovoljan, ali ne veze, ajde nije ni loše toliko. Ovdje ćemo ovako da postavimo ovo. Dobar. Ima još nešto vezano za ovu kuhinju. Čekaj ovako. Znači, čisto ja redam ovdje, ne znam ni ja šta redam. Sad ćemo dodat malo crafting table-a. Znači da imamo i crafting table. Ove mi treba. Šta ti treba? Ovdje ćemo anvil. Aha, pa ne znam brat. Probaj naći nešto. Uzet ćemo ovo, uzet ćemo. Stvarno ne znam šta bi te rekao. Ovo je bukvalno kao vrsta špajza, onda ćemo u tom slučaju da idemo sa jednim ovim kao frižiderom, crnim, taman je došao na ovaj crafting table, bukvalno. Mada iako i ne ide, baš možda bi bila bolja ova opcija. Evo ovo već može. Super, dobro, ova prostorija je gotova, rećemo, idemo dalje. Znači, bukvalno pravim random, ali je totalno random prostorije, tako da ono, jedino šta bi se još moglo dodat, ali to ćemo da dodamo u ovu isto prostoriji. Znači ovako pesnice, nek stoji, čisto da ima, a u ovoj prostoriji ćemo da napravimo, au buraz moj, au brate moj, blage veze nema, blage veze nemam, iskreno. Znači kontam, ej čekaj, možda bukvalno ljudi moji kao neku vrstu, sad ćete da vidite, znači ajmo ovako, da vidimo, joj kako se zove ono brate moj, čekaj. Joj, kako se zove totalno, aha, samo sekund. Nije. Kako se zove, gdje me reci brate, kako se zove ono, gdje staviš kao knjigu pa čitaš? Ne znam, ne pada mi na pamet. Kako ti bila ne pada na pamet, među da jedan. Kako ti ne pada na pamet, ništa. Idemo ovako, stolica, da vidimo kakvi stolica ljudi ima. Neki brzi stolica. Hop, evo ih ovdje, dobro, pa realno mogu možda ovu da postavim. Fantastično, sviđa mi se. Ajde, ovdje ćemo ih postaviti, evo ovdje, ne je vezi, iako se ne može prolaziti. Idemo dalje, ljudi moji, braćo moja, ovo će biti jako zanimljivo, ja vjerujem. Evo jedan stolić, ovo ono tu, kao da se čitaju te knjige, samo sekund. Joj, samo kad bi skonto, kako se zove, znam da vi znate ljudi moji. Evo trudim se, razgaram se im prošao u kraj toga, ali ono, razumiješ, ne vez, ovo mogu da iskoristim, čekaj, taj dodat ćemo ovdje kao radi ukrasa malo ovo, i također šta bi još mogao bi ove stvari da dodam, znači evo tipa, ovdje, može, a dobra, ne uklapa se tu, tako da, ajde sa ovim ćemo nešto da napravimo, znači ovaj rad, hop, dobro. I ovdje bi isto mogu da dodam, kao razumijete. To je to. Ovu bomba izgleda. Iskreno nije loša prostorija. Dobra je. Mislim ono, od koga je dobra je, za koga je još bolja je. Super. Sad idemo dalje. Znači, ja već idem buraz za sladicu sobu. Nare se impe. Šta si ti skoncentrare, jel? Ne, moram se skoncentrisati. Dobro. Ovdje ćemo da zamijenimo ove blokove. Znači, to jeste, razumijete, ove merdevne. Bukvalno ovako sam postavim blok i to je to. I sad idemo dole na sljedeće sobe. Znači to jeste na sljedeći sprat. Ali neka bude ovdje, neka bude evo možda ovaj kao krevet. Idemo odmah ovako, stavimo na sredu dva kreveta. Pa ćemo da vidimo šta ćemo i kako ćemo dalje. Možda da uzmem jedan karpet. To jeste dva karpeta da tipa kombinujem ovako. Malo, čisto da bude malo drugačije ovo ono ako me razumijete.
Iskreno se nadam da ćete i vi biti zadovoljni sa ovim što ću ja da napravim, ljudi. Jer ono, ako ne budete, nema veze, razumiješ? Nema veze, ali računajte, šta je? Šta si napravio, bro? Ništa. Još to, ne možeš se kaknuti na ovu postavu. Leaves. Ne! Eto, nešto zezno, znači nešto zbio s konto, pa nešto zezno. Ovdje ćemo staviti malo ovih ovo drugačije vizirancije. I šta, moram ponovo? Dobro, šta ponovo, Međede? Halo? Šta radiš? Ne već sad znam, sad znam. Dobro, ako znaš, čekajte ovako, ljudi moji. Mislim da znam šta ću. Može ovo, kao razumijete. Ovo je neki fazon, ovo je preveliko, brate moj. Hajde, može ovako. I ovdje ćemo da napravimo nešto manje. Znači, neko manje ćemo da slike napravimo. Super, dobar. To je to, ova prostorija gotova. Moramo ubrzat, ljudi, moramo ubrzat. E sad idemo ovdje, znači, buraz, idemo ovako. Table. Znači, table, brate moj. Nije blage veze, ne. E, čekaj, možda da napravim, da probam zapravo. Izvim, moram se ovako skoncentrat, ali stvarno. Šta je, kako se moraš skoncentrat? Šta se odalje, jel? Skoncentrat. A što slutiš, na to misliš? Ma ja. Pa ništa, ti lagano, buraz, navikli smo mi, jel tako, ljudi moji? Pa tako je. Idemo dalje sad. Ajmo i ovo da postavimo, ljudi moji. Znači, bukvalno znam da ovo ne je toliko smisla, ali ne veze, razumijete? Idemo jedan stairs. U stvari ne stairs, nego chair. Znači neku stolcu. Može možda. I čekajte, možda čak sofu da ubacimo ovdje. Ovako ćemo mi tu, da. Ovo ovdje, ne valja. Znači ovako trebalo. Može, Impe, lažni izbrat. Ja sam 4 prostorije napravio. Daj nam još 3 minute. Ajde 3 minute. Buraz, jel moguće ovo, ljudi? Ne, sad ide brzina svjetlosti onda. Mislim, ono, razumijem. Čekaj. Table. Oooo, buraz, kad proleti ovo, ljudi moji. Iskreno, 15 minuta je malo za ovo. Jes. Znači, previše je malo, ljudi. Vidite sad. Jer, pojma nete, nije isto kad ovo ovako, znači, gradimo i kad, mislim, ne znam šta vam rekao. Kad gradimo i kad pričamo u isto vrijeme. Nek bude ovo ovako, šta da radim ja sad, ljudi? Evo ga, ova prostorija, ajde rećemo da je i gotova. Bukvalno, ono. Šta da radim, znači ne tu šta, ova prostorija je završena, jedino šta bi trebao još da dodam i ovdje, jeste koji ovdje izna što sam uradio, a to je ovo, znači čisto ajde to da bude kako treba, molim, što je se desilo? Ja donju najveću prostoriju nisam napravio. Bro, šta mi se desilo s ovo? Najveću, to ću ja obrati. Ja sam tu još malo. Ja sam tu još malo, a zašto mi sad ljudi ovo postane ovo bukvalno? Paro, nije jasno, čekajte. Doors, brate moj. Kako se zove onaj mali stolić, što neba? Vidi ovo, buraz. Iz nekog razloga ljudi sad ova vrata ne mogu da pretvorim ono, ne vezi. Baš ne mogu da nađem onaj mali stolić. Ukcaj samo, brate, table i iskočit ćete, razumiješ? Bukvalno ukcaš table i iskočit ćete. E, vidiš, sad znam što stavu da napravim. Sad ćemo ovako. Samo sekund, ljudi moji, samo sekund. Ajde, može ovo. I može, stante, ajde ovo da vidimo je li isto, ajde rećemo pa isto je, bukvalno isto, znači ovako ćemo nešto, treba mi brate, jel sink, jest, sink, trapdoor jedan, čekaj, koji ću buraz, koji ću, gdje je grej, sink, grej, nije grej, nema, jel možda ima, ali, ma znate šta, znate šta, sad ćemo mi to ovako, ovo ćemo postaviti, možda se čak i najbolje uklapa. Dobar, onda ćemo da uzmemo ovako jedan frižider, tu ćemo da postavimo, ovdje šta bi mogli, ajde postavit ćemo isto kao i gore. No, ali mislim da ćeš me pobijediti iskreno. Ma buraz, ja ne mislim, najiskreniji. Ja mislim da hoćeš. Ja ne mislim najiskreniji, ali ne vezi. Evo, ovo je kao malo veća ovaka osoba, dobro, i sad ide se dole, i šta bi ovdje mogo da napravim za posljednji isprat, ljudi moji. Buraz, blagi veze, nema, ubijam skeletona i to je to. Ubijam skeletona, tako da ljudi moji, ovdje šta ćemo da napravimo? Ne znam. Daj mi ideju, brate. Brate, jesi napravio spavaću sobu? Jesam spavaću, ali nisam ovu, čekaj, bravo, sad ću ja ovu završiti, evo ga. Hoću onu gaming kao room da napravim. Aha. Da vidimo ovaj. Ajde, može realno ovo. Vidj sad, bravo.
Stan, uzit ćemo neku drugu. Gledam da mi se najbolje nešto uklapa kao sa ovom bojom, ali nema šanse. Na kraju mi je sve ovdje šareno, brat. Iskren da ti budi. Znači, baš iskren da ti budi. Sve mi je nešto prošareno. Možda i nije, možda mi se samo čini. Ali ne vezi. Ovako. Vidite, ljudi. Znači, bukvalno ovaj rad. Dobro, onda ćemo sofa. Vidi, kad ja moram ovdje kliknut da bi se ovo, razumijete, kliknulo, ali ne vezi. Ma nema šta, brate, ja nemam više šta raditi. Ne imaš više šta, jel? Mislim, imao bi, ali već je postalo ono... Ništa, evo ja sam završio, ajde da kažem. Evo, sam još ovo, evo ovo postavim. A, to je to, kliram, nema više ne raditi. I ja kliram, gotovo, znači, ljudi, to smo napravili, napravili smo. Ajde ovamo, ajde gore. Aj. Iskreno, vidiš, ovo sam isto preskočio obraz. Ovo sam upreskočio, ali ne vezi. Ja, nisam ja unutra ništa, eto. Ajde dole, vidiš kakve su merdevne ovo ono. Imaš, dobro, vidiš, imaju ovdje tajna vrata kao fazon. Ovo je Spice fazon, ovo ono, ti neki fazon, nije dole, loše. Lijepo. Znači, ajde vamo, ovdje kao čitaš knjige, ovako, onako, ne znam, ni ja. Dobro se sjeti ovo s ovim vratima. Ja, pa, ali to mi je oduzelo vrijeme dok se ja sve pronaš... Ej, aj dole, ništa gore, nema ništa, bura. Ovdje je kao enchantment, ne znam, nije šta je ovo. Aj, dobro, ništa. Dobro, e, vidiš, ova vrata su mi se nešto zeznula, brate. Znači, ne znam iz kojeg razloga, ali vidiš, tu je kao spavaća soba. A, pa stavio se na drugi blok. Pa, nemam pojma. Uglavnom, tu je spavaća soba, ovdje imaš gostinsku sobu. Mislim, ovo je trpezariju, to jeste, znaš. Ja, a kuhnju nemaš. Ima dole kuhnja, eto je tu. Da vidiš, ništa specijalno, tu je već. I ovdje ispod imaš još, znači ima gaming room koji nije ništa specijalno. Eto. Pa dobro, okej. Nije loše, ali dobro, ajde vidimo kod tebe. Uuu, buraz, vidiš, ti dobro se sjeti, zapravo razbio zidove. Malo da promijenim, da nisam... Ti si razbio zidove i bukvalno... Uuu, čekaj, dobra kuhinja, ovo koliko je ovo sve crno, buraz. Daj, uđi da vidiš detalje, da vidiš u kuhinju ovdje, vidi kako lijepo izgleda. Vidio. Ne, super. E, vidi, ovo sam ja tražio, vrate moj, vidiš ti kad... Ovo iznad ovog... Ma ovu boju kuhnje i to. Aha, pa znam da su pizzu... Ma znam, buraz, ali kad žuriš, razumiješ ono? Ovdje ima WC, dođi lijepo ovdje, vidi detalje WC-u. Ovo vidiš WC, dobro, majmune, jedan konjski... E, šta je ovo, brate? Ovo ne zezaj da i ovo ima. Dobro, za vrata, ispred vrata, ono što je... Brate, ovo je bomba, gledaj, spavaće sobe, iskreno dobro i kod tebe izgleda. A šta ti ovdje četrum, jel? Pa neki ko učestrum ja. Dobro, iskreno ljudi, to je to, vidite i same, ocijenite dole u komentarima koji vam je bolji, dobro je realno i jedno i drugo, tako da posjetite Impetov kanal, a mi se vidimo i čujemo uskoro, aj zdravo, poj!